To je to, jebo. Jesu li prošle sve? Si zadnju vati? Zadnju si rekao vati. A jebem ti sam. Bravo, majstore, pušti je, ne ovoj ti bruh pukne. Svaka čast. Aj, kako ćemo? Ne znam, ovo ti izgleda, ti što ćemo moći? Da izvači. Crni, možeš privući ovaj kanal. Čuvaj ti neko. Aj, 3, 4, 3 sad. Aj jebot. Mogu li ja stigat?